Dosta više negativnosti na ovom YouTube-u. Vreme je da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe, za njega čuli su svuda. Milion suba, tu je došao ono s puno truda. Njegov čale je uz njega uvek bio tu. Sada lagano prelaze GTA i PUB. Balkan alert, taj sve izveštava, najbolje obaveštava o tome šta se dešava, uvek grešava. Najbolje vlogove, Nedim Daily upload svaki dan, ja čekam dok Ajbisan sedim. Iz Bosne nam takođe dolazi i mali bake, fini gotivan dečko, volemo klipove svake, ali nije on jedini nizak, tu je i Goldenito, hiljade i hiljade sabova, ne mogu svi to. Mnogo loš kvalitet kad je 360B, a kvalitet je na mestu na kanalu Miloš HD. Ima lova, ima kantera, HKX3, najboljeg igrača kantera u Srbiji. Svakog dana sve nas više ima. Gradimo YouTube. Svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Pa ni mi distrakt snimi toliko gori da sve dimi. Ljubičica kada ga vidi, odmah se primi. Njega uvek prati braćanska armija. Ko konča najbolje skečeve i bureke sabija. Ne zna se ko bolje peva, Ruža ili Marija. Ona voli strano, Ruža narodnjake razbija. Lea, Andrija i sa njima Jana ljude usrećuju skečevima svakog dana. Serbian Minecraftom podigao scenu, sada se stvari pod presom nestaju u trenu. Tu je i Dex Rock, on Minecraft je prešao. Sada šta god radi mnogo je smešno. Kada tražiš profi edit ili nešto jače, za najbolje prankove tu je zakon braće. Denis Davor i The Secret gotivni su meni, uz džumbuz dominiraju na hrvatskoj sceni. Čoda gazi loli startuje, ribe lagano, luksove reakcije se svima svide lagano. Međe svaki skeć do miliona ide lagano, Nugato BV do 200, lagano. Svakog dana sve nas više ima. Gradimo YouTube. Svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Tu je i Jota, na terenu blista, baca freestyle od Zovke. Na kanalu ništa, takođe na terenu kida i mala Ana, Enla Raš se lepo šminka i baca kišu para. Najbolje recenzije koje su na Balkanu bile, uradili su 100% Dule i Cile. Petra kada peva, uživa duša svaka, dok igrice igra, dominira Kovalska. Čipros, Imperator, FX su ekipa, sigurno su najbolji kanali gaming tipa. Ako hoćeš da nabaciš kvalitetnu masu, nemaj brige, samo se javi kompleksašu. Bakana, brzaka, rime baca svaka muja, jaka dobro isklapa, ne zna se u čemu je caka. Ocenu on daje za League of Legends, ima znanje institucija, trenutno najjača je. Svakog dana sve nas više ima. Gradimo YouTube. Svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Svakog dana sve nas više ima. Svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Dosta više negativnosti na ovom YouTube-u. Vreme je da se okrene nova